doći u naš studio, zato sam Nenada i prekinula na kratko, ušetati dve fatalne dame. Prva nam je jedne subote pokazivala kako da budemo elegantni u kućnoj varijanti tokom karantina, a sa drugom smo razgovarali o tome kako je došlo do toga da se oproba u glumačkim vodama, iako je zaista jedna od najpopularnijih pevačica. Ovoga puta u našu subotu donose priču koja ih je spojila. Priču o ženskoj solidarnosti. Dragi prijatelji, sa nama danas Milica Palović i Biljana Tipsarević. Da se grlimo, ljubimo. Pa već smo to radile kad ste si došla. Mici, stigla si še? Da se možda džuskamo dijamo. Pa neka, izvoli Mila, dobro mi došla, devojke. Mico, da čujemo ovako, prvo, izveštaj sa autoputa. Je li tako? Koliko ima sudara? Stanje na putevima je prohodno. Znači, izađite i uživajte u lepom vremenu, dok ne padne kiša, na primjer, kroz jedno sad, dva, rekla bih, malo mi se tu. Ili čekaj, nije dobra najava. Nije, ajde, reći kako. Nije dobra najava. I uživajte u ostatku subote, nakon što gledate našu subotu ovde, na prvoj televiziji. Tako, i odite, imate jedan online shop, reći vam šta i kako, kupite nešto, potrošite malo i parica i uživate. Devojke, drage. E, nekada stvarno važno i kada se loše osjećamo, uskučimo u neki top jako atraktivan koji privlači pažnju, poput, na primjer, ovoga Micinog, da sve bude lepše, da dan bude lepši, da privlačimo bolje stvari. Vas dve često privlačite pojedinačno dobre stvari, a sada ste se ujedinile. Šta ste očekivale da će biti sem buma? Kako je došlo do ove sinergije? Ajde prvo ti. Ajde prvo ti. E, ko ćeš, hvala. Ok. Biljo, Biljo, ti prvi nisi meri, nećeš doći do reče. Ne, zato što uvek prvo nekako ja krenem, pa reko, ajde sad. Ajde, da malo promenimo, da. Da, ne dogovaramo se, sve nam uvek spontano. Spontano, može. Tako je, pošto je subota, prvo dobro jutro za one koji su kasnije ustali, onda i dobar dan za one koji su poranili. Iskreno da budem negde i cela moja, krenuću od sebe, najpre životna priča je bila takva da sam znala uvek da moram da pazim na neke stvari i da se izborim za sve ono što želim i da nekako poštenim radom, trudom, velikim odricanjem možeš dobiti ono što, pa da nekako skromno kažem, smatraš da ti pripada i da možeš u tome da plivaš, naročito kao žena, jer stalno negde smo dobijali te neke kritike i ono što je u našem narodu i celom regionu, rekla bih, standardno, a to je ti si žena, pusti, budi ti slabija. Ta neka neravnopravnost me strašno izluđivala i dan danas me izluđuje između muškaraca i žena. Znači, to ne želim da postoji, jer ja smatram lično da svaka žena nije slabija u odnosu na muškarca i to je negdje i poruka na kraju, da kažem, i ovog brenda i svega toga što smo mi uradili. I ja kao javna lično želim da svim tim devojčicama, kakva sam i ja bila jednog dana, jer ja nisam postala muzička zvezda tek tako, ja sam mnogo radila, da dođem danas do toga i da danas uživam i neko poštovanje i da sedim danas s tobom, Marije, i da pričamo i sa Biljanom, da radim, znači, ozbiljna onako jedna putanja, da budemo ovde gde smo, da im poručim i ovom prilikom i mi kroz naš brend Ruže, moja partnerka Biljana i ja, da poručimo da devojke drage, žene, kraljice, niste samo za kuhinju i da sve što poželite možete ako dovoljno želite i nemojte, molim vas, da vas stavljaju te okvire našeg naroda i svega, da vi ste slabi i ćutite. Trep, trep. Znači to... Znači ovako, kako bi rekla Ruška Jakić za trep, trep? Ne, nikako. Ne. Ne, nikako. Postoji tu još jedna stvar, a to je ta neka ženska solidarnost, gde smo zajedno jače. Znači, za nas ne važi da je 1 plus 1 2, 1 plus 1 je 3 kad su u pitanju žene. Ali ja imam utisak da nama, generalno celom društvu, od detinjstva, od malih nogu, nameću upravo to da se muškarci drže zajedno. Jer vi kad pogledate marketing, PR na televiziji, izi reklame, tu grupa muškaraca koja zajedno s čips gleda futbal, na primjer, i bodre se i druže se i zajedno su i drže se. A onda posle toga ide reklama za veš, gde žena kaže, jao, pa njoj je belji veš. Umesto da kaže, jao, izvini komšinice, prelep ti je veš, da li bi meni pomogla i otkrila mi svoju tajnu i da moj bude tako beo. I sad ja sam to uvidjela, pogotovo te reklame su vrlo česte između nekih filmova, crtanih
crtača i ja kao majka posmatram, baš pre neki dan gledam sa Emily neki crtani i ide reklama grupa muškaraca koja se bodri zajedno navije za fudbal i onda ide žena koja komentariše njen je beš belji od mog. Gde tebi je o tom? I onda se prisetim detinjstva gde oni to nama konstantno serviraju umesto da bude, ja ne želim da tu poruku moje dete upija, već želim da ima drugačiju poruku od malih nogu, da shvati ti si moja drugarica, ja sam tu za tebe, da ti pomognem, da ti budeš bolje, da ti prenesem svoje znanje, svoje iskustvo, da budem tu sa nekim s kim možeš da podeliš nešto. E, tako da, to je isto jedna od glavnih poruka koji je ovaj... Pa ne, ja sam već u fazonu dok uletele mikser i bilja. Dajte nama koktel, oni neka jedu čips, izvinite što te prekida, može. Da, ali ne, ali to je činjenica. Muškarci se uvijek drže zajedno, a nameću nam to da žena treba da se između sebe takmiče, umjesto toga da dele jedna drugoj komplimente, da bodre jedna drugu, da podržava jedna drugu. Kao mi ono kad se sretnemo nas tri, svaki put kad se sretnemo, se ishvalimo. Ali ono najiskrenije, ja da jutro kad sam te videla, ti si bila bez šminke u šminkenici, se kao, još to si lepa, šta će ti šminka? Jer sam to iskreno mislila. Da, ne znam zašto se ovi ljudi sudržavaju, nema ni veze da li je bata ili je seka. Mislim, zar ti nije drago da neki lep utisak podeliš, adresiraš, kažeš tom nekome, ulepšao si sebi dan zato što je tvoje srce veće, ulepšao si nekome dan zato što si mu delio komplimente. To su jednostavne male stvari i mislim stvarno ono, tako malo može da bude mnogo lepše za sve nas. Sve ovo što ste obe rekli je divan uvod zapravo za to što ste... Mislim, nije uvod, kako bi sad rekla. To je u stvari negdje i rezultat ovoga što ste napravile. I Ruže je zajednički brend. Nekako me, Mici, ne iznenađuje što je Bilja napravila još jedan brend. Iako ne znaš ni šta ćeš više sa svojim, idu mature i znam da si u haosu i da ne postižeš da proizvedeš. Ali taj spoj je došao odakle? Da li je to bila neka neformalna kafa ili je baš bila priča o ženskoj solidarnosti i sinergiji i udruženim afinitetima i nekim željama i kako se dogodila uopšte? Kako je nastao brend? Onako ukratko hoću poslije vas pitam kome namenjujete? Pa evo, ja sam u modnoj industriji, da kažem, 11 godina. Što znači da 11 godina radim sa ženama. I moj zadatak i moj cilj je da svaku tu ženu ulepšam i žene su mi inspiracija. Ali svaka žena je individua i posebna za sebe. Čak su mi najinspirativnije one žene koje svoje dobre osobine, svoje znanje, svoju pozitivnu energiju nesebično prenose na druge žene, čineći ih jačim, inspirativnijim, borbenim itd. Ma da pazi, ove modele koje gledamo i na vašim fotografijama, to su baš komadi iz prve kolekcije. Nekako delo mi kao da su za malo smelije. Jel ste želele da devojke koje nisu već dovoljno samouverene i smele možda podstaknete da to postanu ili one moraju po defaultu budu takve? Evo ta ženska solidarnost. Aj prvo da Biljana završi ovu svoju rečenicu, pa ću ja da ti se nadovežem. Da, i to sam htjela da kažem posle dugo godina saradnje sa Milicom, kroz... Aj, mogu da kažem da nisam pile kafu, pile smo, šta smo pile? Mislim, to je to, proseko. Kažem, ja neko ni jedu čips, živi Biljana. Da, a mislim, nije bilo slučajno ništa. I ljudi, da se razumimo, i mi se žene okupljamo samo ovi, toga nema u reklamama. Znači da se zna. Tako je. I Milica je bila jedna od tih inspirativnih žena, jer ona kada uđe, prosto obasja sobu i njen talenat je pokazala na više polja, a jedan od njih je i dizajnerski, gde je onako jednog dana došla, kako je i sama kulturna i skromna, iako je Milica Pavlović, pa je bila onako, spremali smo, čini mi se, za spot jedan, da, i jel smijem da ti se umešam malo da ja, joj kažem, naravno, Milice, izvoli, mislim, koja je tvoja ideja, mislim, slušam te. I žena je onako kada je nacrtala, kada je pokazala, u stvari jedno globalno modno tržište. I sebe sam iznenadila. Da, i ja sam se bila, i tada sam shvatila, ovo je devojka koja ima neiskorišćen potencijal u tom svetlu. Kako sam krenula s veću funkcije, Maro, mislim, trebaš da kriješ da se bojiš da ti ne uzme posao. Vidiš da ne znam veću prenda. Ma ne bojim se, bre, dobrodošla, za šta? Postoje ljudi iz kojih to izlaze talenti i kroz sve pore. Mislim, ne možeš ti sada, ako si multitalentovano biće, zašto bi negde sebe gušila? Ma nigde, čovječe. Mislim, dobro, ja ne znam samo kada stižeš sve to.
Ne spavam, to je ono što stalno ti i ja pričamo, generalno, ali ja kažem, nisam mogla se zadovoljim kako neki od ličnosti ajde u svetu, da kažem, pa ponegdje u regionu, naprave tu možda neku saradnicu i kao budeš zaštitno lice i super, ja se samo slikam. Ne, znači ja sam morala prvo partnerski da uđem u to, znači firma, apsolutni smo partneri, Biljana i ja u istoj, da se pozabavim i kreativom, da naučim i kakvi su materijali. Sad, hoće neko novi modni brend, javite se Milice Pavlić. Sve znam od krojeva do šavova, do materijala. Verujte mi, sad sam doktorirala i ovo i u stvari... Slušaj, samo pazi ovako, ti si opasno, si ambiciozna, nemoj samo u sektor nakita da mi ulaziš. Ne, evo neće. To, juvenilstvo, to, crvena. Mi smo se zaista onako i prijateljski našli da prosto žena, ali je stvarno bila radoznala, nju nikada nije bilo uopšte, nismo častiće da pita, da pita, da nauči, da upije. I to znanje i to je to, jer mi smo baš u tom trenutku radili i kolekciju za proleće, leto, spremajući se za ove mature i slavlja koja konačno počinju i kojima se svi mnogo radujemo. Jel ti spremna tvoja Biljana Tipsarević kolekcija za ovo proleće, leto? Jeste, spremna je. Kako se zove? U modnoj industriji nema starenja. Ja čak, eto, mislim, i porodila sam se i dvoje dece i nisam imala porodicu kada ste preduzetnik, kada imate odgovornosti prema velikom broju zaposlenih i u sred COVID-a gde treba da začuvate sva radna mesta i da niko od vaših zaposlenih ne ispašta, jer ja kažem, tim je nešto što je najbitniji za uspeh svakog čoveka u bilo kojoj industriji, muzičkoj, modnoj i televizijskoj, kružiti se kvalitetnim timom ljudi kojima sam veoma zahvalna jer smo bili tu jedni uz druge za vreme COVID-a, svi su zadržali svoje radne mesta i samo smo napredovali, izbacivali kolekciju za kolekcijom. Sve je spremno, davnih dana, zato što zaista u modnoj industriji nema stajanja. Tako da... Da, maturantkinje ne treba da brinu, imaju veliki izbor. Ne, imaju zaista veliki izbor apsolutno svega i da izgledaju, kao što si ti malo pre pomenula, i smelije i da izgledaju kako god da one žele da zamisle. Zaista imaju jedan veliki izbor. Jeste da je COVID uticao na modne tokove i na modne trendove, gde je taj minimalizam, da kažem, istakao, došao, pokazao svoju snagu, ali s druge strane u bojama i materijalima je ono što mi pozivamo devojke i žene. Ljudi, proleće je, otvaraju se granice, tako je. Da, da, odnosno, želimo slobodu, želimo promenu. Oh, kako je to dobro, to dobro zvuči, to stvarno jeste želja svih nas. Mici, da ti pitam samo malo za što se dešava u glumačkim vodama. Kada ćemo... Pitam me malo, samo malo. Ali samo malo te pitam, evo malo te pitam. Ajde. Evo malo te pitam što se dešava. Šta se dešava? Čekam i ja tu famoznu premijeru prve serije i prve sezone u septembru, ako me Gaga Antonijević nije slago, a ne deluje mi kao čovek koji laže, da se tako izrazim. I u avgustu krećemo sa snimanjem druge sezone serije. Hoćeš da kažeš da te prevario, bukvalno što te uvuka u projekat ili nešto drugo? Tako je, i ja... E, to je ono moje, počela sam da koristim tu reč, u stvari moram da je zamenim, ne zvuči mi sad ni dobro, ali dok ne nađem alternativu za istu, prokleto u meni. Znači, ja kad se zauzmem za nešto, ili ću ga raditi 100% ili ga neću raditi. Ili ga sutra batališ. Nema šanse, tako i u glumi. Nije mi bilo dovoljno ni da idem na časove koje mi je Gaga sam organizovao i cela ta produkcija, nego sam ja išla i na individualne, da pitam na setu i Branku Pujić i Miloša Timotivića šta misli i kako bi oni ovu scenu. Znači, zaista sam se onako dala na maksimum i onda su rekli, apsolutna priprema ti više ne treba za drugu sezonu, na osnovu materijala koji smo pogledali, idemo dalje. Evo ti ime za novu pesmu, Pokidala mala. I to je zvuči onako kao hit ovo, kao fancy je cool i mogu se da se pronađu. Želim ti otvoreno leto za nastupe. Publika te se uželela. I ja, ljudi, dajte te energije, dajte nam i Bine i scena, ali ajmo prvo da ispratim ovaj virus, da više nikad ne čujemo ništa o njemu. Dakle, od korone. Devojke, hvala. Mnogo sreće sa ružeom. Kako se kaže sa ružeom? Evo, može Milica da ustane, da pokaže. Ma, hoću, evo, pogledajte. Ma, molim vas, evo, nismo dovele manekinke, one koje je Biljana angažao za revije, ali čekajte, ja ovde kvarim kadar. Nije tako, ti samo možeš dovele. Ali totalno je drugi stil i vibe, eto, da mogu da izgledaju ovako. To su te boje koje je gospođa Tipsarević pomenula. Srećno sa serijom. Gospođa Tipsarević, to je kao ozbiljno bilo. Hvala.
Ana. Srećno sa novim pesmama. Jedva čekam da te slušam uživo, da se izđuska. Jedva čekam da mi dođeš i da igramo i pevamo. Pozdravi svoje, uživaj se. Nismo stigla, pričamo o porodicama, nemamo više vremena, volim se. Ali mi nikad nemamo dovoljno vremena. Nikada dovoljno vremena. Nikad god pričam, uvek nam falim vremena. Ali predlažem da pogledate za mnom našu narednu, najslađu stalnu rubriku Mala velika pitanja. Jedva čekamo i hvala vam na gostovanju. Hvala vam, devojke.